Hej, gde svi žure? Počelo je prolećno izvlačenje nagradne igre. Uzmi račun i pobedi. Požuri i ti. Svi koji su poslali 10 fiskalnih računa ili 10 slipova od najmanje 100 dinara, večeras mogu da osvoje automobil Fiat 500L ili stan u Beogradu. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u peto pretposlednje prolećno izvlačenje nagradne igre Uzmi račun i pobedi 2021. Dobroveče sa moje strane, družimo se večeras u ovoj našoj nagradnoj igri. Družit ćemo se i sledeće subote i to će biti poslednje predletnje pauze izvlačenja u ovoj nagradnoj igri. Zato maksimalno pojačajte slanje koverti, jer sledeće subote delimo, tači izvlačit ćemo nagrade za čak 3 stana u Beogradu. Wow, kakav motiv. Odličan motiv da sakupljate svoje račune, odnosno da ih uzimate svaki put kada nešto kupujete, jer i na taj način doprinosite borbi protiv sive ekonomije. A kad god ste u prilici, plaćajte bilo karticom ili mobilnim telefonom. Sad onaj moment da ja pitam, da čini mi se da je vodostaj u ovom našem bazenu sa kovertama prilično porastao, da li sam u pravu ili ne? Uvek si u pravu. Hvala. Da, da, tako je. Otprilike za milion, čini mi se, od subote do subote, tako nekako rastemo. Raste vodostaj. Tako je. U ovom trenutku u našem bazenu se nalazi 4.251.451 koverta. Pa svaka vam čast. Znači da ste bili veoma odgovorni, veoma vredni i taj trud ćemo večeras naravno i nagraditi. Podsjetićemo još jednom da biste učestvovali u ovoj nagradnoj igri, bitno je da pošaljete 10 računa, 10 fiskalnih ili 10 slipova, odvojenih naravno. Najmanje vrednost na svakom računu treba da bude 100 dinara i oni da budu današnji rečeno od 1. aprila 2021. godine pa na ovamo. Ne stariju dolje. Tako je, tako je. Ti uvek govoriš o fiskalnim računima, ali ja sam tu da podsjetim na slipove. Njih dobijate uvek kada plaćate bezgotovinski na mestima prodaje bilo karticom ili mobilnim telefonom i na taj način duplirate svoju šansu za dobitak ovako kako je Slobodan rekao. Dakle, u jednu kovertu spakujete 10 računa, u drugu 10 slipova i to je to. To su već dve šanse za fantastične dobitke. Podsjetiću također da je adresa na kojoj šaljete vaše koverte Uzmi račun i pobedi 2021. Na poleđini koverte, čitko molim vas, napišite ime, prezime, adresu iz nekog ličnog dokumenta, kao i kontakt telefon. Ukoliko nema jedna od ove tri stvari, ta koverta neće biti validna. I kao što ste navikli, u našim emisijama uvek i naučimo nešto novo, a ovoga puta ćemo saznati šta će nam to doneti novi nacionalni program za suzbijanje sive ekonomije. Pogledajte. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Ako ste na birovu za nezaposlene ili primate socijalnu pomoć, a rešili ste da ovo leto provedete radno, recimo kao sezonski radnik, odlučite se na to. Ali ne zaboravite jednu stvar. Svaki poslodavac mora da vas prijavi, iako je sezonski rad u pitanju. A vaša prava, bilo da je socijalna pomoć u pitanju ili prava sa birova za nezaposlene, jednako stoje. Jer ovo je samo sezonski rad. Upravo ste, poslodavac će na ime obaveza za poreze i doprinose dnevno za radnika platiti 355 dinara. To je skoro za 2/3 manje nego ukoliko bi ga angažovao putem ugovora o privremeno-povremenim poslovima. Prijava radnika može da se izvrši putem mobilnog telefona, tableta, računara. Dakle, za poslodavca nema izgovora. Trenutno je u toku priprema novog nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije za narednih 5 godina. Prilikom pripreme učestvuju i predstavnici NALED-a i predstavnici Saveza za fer konkurenciju, pored predstavnika svih državnih institucija. Poslodavci su od Vlade Republike Srbije tražili da se smanji fiskalno opterećenje rada. Jedne godine smo smanjili stopu doprinosa za nezaposlenost na teret poslodavca. Zatim smo povećali neoporeziv deo zarade, zatim smo smanjili za 0,5% stopu PIO doprinosa na teret poslodavca, a u COVID godini smo povećali neoporeziv deo zarade sa 16.300 na 18.300. Prema USAID-ovom istraživanju, parafiskali predstavljaju jedan od tri ključna problema privrede koja posluje legalno. U tom smislu, NALED je zajedno sa USAID-om pokrenuo mesec parafiskala u junu i ovim putem pozivamo sve da učestvuju u rešavanju ovog problema i prijave sve parafiskale, odnosno namete i dažbine koji ih muče,
kroz platformu na sajtu jpd.rs. Sve u svemu, zajedno želimo da suzbijemo sivu ekonomiju. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Svima je postalo jasno u poslednjih nekoliko dana da u Srbiji, što se košarke tiče, imamo gotovo kompletnu petorku MVP-eva, odnosno najboljih igrača u raznim kategorijama i raznim ligama. E, mi imamo našu najbolju petorku ovde u emisiji svake subote na ovom izlačenju. Naravno, sad bez šale, to je naša komisija koja se brine da sve bude po pravilima i regularno. I ona je večeras u sledećem sastavu. Vladica Milodadović, Ministarstvo financija, Poreska uprava. Aleksandar Stanojević, Narodna banka Srbije. Dragoslav Glišović, Ministarstvo financija, Poreska uprava. Irena Raković, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. I zamjenica predsjednice komisije, Jelena Gavrilović, Ministarstvo financija. Dobro večer, najbolje petorci, Milici, izvoli. Hvala Slobodane. Naš večerašnji gost je gospodin Dragan Penezić, predsednik Skupštine NALED-a, jedan od pokretača Saveza za fair konkurenciju koje ove naše nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Sad kad vidite 4,5 miliona koverata, šta kažete na rezultat svoje inicijative i svog rada? Pa iskreno, biti okružen sa preko 40 miliona računa, to je stvarno veliki uspeh i to je doprinos i budžetu i našoj budućnosti. A evo da evo vi sa vaše pozicije pojasnite još jednom našim građanima koliko odličan odziv za ovu nagradnu igru zapravo pomaže borbi protiv sive ekonomije. Pa, pre svega da poželim sreću svima koji su poslali račune i koji iščekuju željno da li će njihovo ime biti na dobitnoj koverti. A kad me to pitate, svakako da smo razmišljali još pre 7 godina kada smo predložili vladi Srbije da se usvoji nacionalni program za suzbijanje sive ekonomije, koliko to može biti značajno. Zašto to kažem? Cilj nam je bio da se vidi obuhvat, da se vidi kolika je veličina uopšte sive ekonomije o kojoj pričamo u Srbiji toliko godina, da se vide uzroci i da damo neko rešenje. Obuhvat je ogroman, dakle mi pričamo o nekih 15,4% bruto društvenog proizvoda ili 7 milijardi evra koje nisu jednostavno vidljive našim organima, dakle koje se kreću u sivoj zoni. Pričamo o tome da neodgovorna privredna društva koja ne ispunjavaju svoje obaveze, pre svega prema zaposlenima, a potom prema državi, dakle ne plaćaju poreze, doprinose tome da nelojalna konkurencija uzme toliki zamah. I na kraju krajeva mi kao Savez za fair konkurenciju u okviru NALED-a smo predložili sistemske mere, sistemske promene, dakle ne pojedinačna rešenja za određene kompanije, nego sistemske promene kojima smo jako zadovoljni. Ako mi dozvolite, ukratko ću reći šta je to. To ćemo ostaviti za malo kasnije. U ovom trenutku je važno da saznamo da li je sve spremno za večerašnje izlačenje, a tema za naš razgovor je mnogo. Slobodane? Da, upravo pre nego što proverimo da li je sve spremno, još jednom da vas podsjetim da priređivač zadržava pravo da naknadno proveri ispravnost izvučenih koverata, da li je slučajno glasa na maloletne osobe, da li su ih poslali zaposleni kod organizatora nagradne igre kojima je takođe zabranjeno učešće, kao i da proveri ispravnost fiskalnih računa i slipova kod prodavca ili banke preko koje je obavljena kupovina. E sad prelazimo na onaj deo. Jelena, molim vas, recite mi da li je sve u redu sa prethodnim izvlačenjem, kako je proteklo prethodno izvlačenje? Dobroveče i u ime komisije. U prošlom izvlačenju učestvovalo je 3.457.597 koverata. Dodeljeno je ukupno 6 nagrada i ukupno je izvučeno 6 koverata. Sve su ispunjavale uslove iz pravila nagradne igre. Dodeljeno je 5 putničkih vozila, Fiat 500L i jedan stan u Beogradu. Da li su stekli se svi uslovi da i večeras imamo izvlačenje regularno potpuno? S obzirom da su ispunjeni svi uslovi, izvlačenje može da počne. Srećno! Hvala Jelena. Milice, predlažem da se nađemo na ovom našem centru. Otprilike kao sad ide leto, idu putovanja na odmor, na more, na planinu, gde ko god može. Ništa lepše od putovanja, na primjer, kolima sa porodicom ili društvom, ili ako je još novi automobil. Vidim tu sliku. To je tek pravo. Meni je već sve jasno, da. Fiat 500L čeka svoje nove vlasnike, pa sad vidjet ćemo na vame da li ćete na more ili kako ćete već uživeti u tim automobilima. Naravno, mi u tom delu emisije, uvijek u tom segmentu imamo gosta, glumac Bojan Perić večera sa nama, pomoći će nam u izvlačenju dobitnika u ovoj nagradnoj igri. Bojane, dobro večer, dobrodošao. Dobro večer. Čim bolje vas naša, dobro večer svima. Dobro večer.
Ja sam sigurna da i dan danas kada vas neko vidi kaže Stošiću dobroveče, kako je? Ne, ili pozdravite. Pozdrav, sam utudam jako šapku nemam. A, mislim da po novom pravilu više ne smo. U jednom trenutku smo to mogli znači, u prvoj sezoni serije. Znači samo da. Ne, ne, to je... To je prevaziđeno. Prevaziđeno, da. Dobro. Ja upričam vojsci da se pomerim. Pa ne, što, pa mislim da smo to približili toliko svima tako, da je to jedna opšte tako, narodna priča. Tako, da li ima neko da se zaustavi na ulici i kaže, slušaj, kad sam ja bio u vojsci... U da, to vrlo često. Čak, verujte mi, to je jedna od češćih situacija kad izađem na ulicu. Kad sam ja bio u vojsci, u moje vreme, a vi mladi. During the war. Dobro, ali to je sad, očigledno i Vojna akademija o kojoj pričamo u seriji, izuzetno popularni film, tako dalje. Međutim, ovde si sad u drugoj iluziji. Nema solitiranja, nema vojne obuke. Ovde dan treba pet potencijalnih dobitnika. Da se pliva. Za početak. Da, ovde prosto izbor je vaš. Dakle, odakle počinjete, potrebno je pet koverata za početak. To je pet potencijalnih dobitnika ovog divnog automobila. Da, po jednu, zato što ima 4,5 miliona koverata, onda se one nekada zalepe i desi se, jel, da budu dve odjednom, ali potrebno nam je jedna. Dakle, idemo jednu po jednu kovertu. To su sve potencijalni dobitnici automobila Fiat 500L. Da počnem. Odakle izvolite. Dozvoljeno. Znači, jedna koverta bez voljno, gledanja. Dozvoljeno kopanje, skakanje, bacanje koverta. Kako se kaže voljno? Kako? Voljno se voljno kaže, da. Ili na zadatak ovog puta. E, tako. U ovom trenutku nije, ali možemo da vidimo. Evo, ovo je već sada. Prvo da izvučemo odavde. Viš šta znači kad je čovek u treningu, možda kad je fit? Možda ćemo da uhvatimo, ne? Pazi samo dobro. Bravo. E sad jednu izaberi samo, se više zalepilo, pazi. Ne gledaj, ali jednu nađi. Obično se zalepi, znaš, kad se pošalje više od jednog. Prva. I ovo ćemo da vratimo da bi se imali jednu. Evo, evo, zalepimo nju. Večeras. Dok Bojan traga za drugim potencijalnim dobitnikom automobila Fiat 500L, ja ću vas podsjetiti. Tu sam, tu sam, tu sam. Evo je. Dobro, dobro, dobro. Nisam gledao. Odlično. Ali ta je. Dobro, to je druga. Odnosno, drugi potencijalni dobitnik. Dakle, da vas podsjetim da svaki put kada uzmete račun ili plaćate bezgotovinski, vi ste zapravo dali doprinos borbi protiv sive ekonomije. Više njih tako neće. Više njih, to je ta situacija. Zato što svaki dinar naplaćenog poreza znači veće ulaganja hvala u bolnice, škole, obdanište, puteve i sve ono što čini jednu zemlju i dobrim mestom za život. Tako je, to je treći potencijalni dobitnik. Očekujemo četvrtog potencijalnog dobitnika. Biće ovo leteći stil, koliko vidim. Opa, a taj? Evo ga. Četvrti potencijalni. Tako je, tako. I samo da još jedan. Mislim, ovo je treća, tako, jeste. Ovo je četvrta, Voki znači tako, još jedna još samo. Još jedna i ćemo vratiti ovu kovertu. Evo sad će. Da bi svi imali jednake šanse. Nadam se da ti neću smetati. Tako je. I da vidimo, tu je i peti potencijalni. Dve su opet. Dobitnik. Pokušavam da izvučem samo jednu. Da. Je li tu? Nije lako. Jeste. Nešto. Izvoli, hoćeš pomoć? Može. Može. Evo, već. Izvoli na centar, tamo samo da ja pokažem i ovog petog potencijalnog dobitnika. Komisija će proveriti sada da li je sve u redu. Bilo teško? Jeste, naporno. Ali mnogo je, mnogo ih je. Ovo je ta peta koverta. Bojne. Prije će pauza. Mi idemo do komisije. Milica do sagovnika, izvoli. Na onu tamo stranu, do onog ugla, dok komisija radi svoj posao. Milice, vi nastavljate razgovor. Izvolite. E, hvala ti. Gospodin Dragan Penezić i ja smo započeli jedan razgovor o suzbijanju sive ekonomije. Kompanija British American Tobacco kao članica NALED-ovog Saveza za fair konkurenciju, vi lično, ste bili jedan od pokretača, kao što ste i rekli, sistemske borbe protiv sive ekonomije. Pa ste malo onako dali neku rekapitulaciju šta je sve urađeno u proteklih par godina, ali šta je s rezultatima? Koliko ste zadovoljni njima? Jer je jasno da je veliki rad iza vas. Jasno, baš tako. I veliki rad svake od kompanije članica, ali i izvršnog tima NALED-a koji apsolutno predano radi na ovim pitanjima. Već smo rekli šta je bio uzrok, zašto smo u to ušli i šta su konkretni rezultati. Evo, počeo bih pre svega sa tim što smo najzadovoljniji, da smo sistemom elektronske prijave sezonskih radnika, dakle ljudi koji su potpuno bili nevidljivi za sistem, jer su bili plaćani na crno, nisu bili prijavljani i ostalo, uspeli smo 45.000 takvih radnika da prijavimo kroz novi elektronski sistem. Dakle, izmenom paušalnog sistema oporezivanja smo uspeli da 100.000 paušalaca u Srbiji dobijaju svoja rešenja unapred svake godine, da kroz indikativni kalkulator koji smo osmislili mogu već unapred 4 godine, a znaju koji ih troškovi čekaju, što je za njihov rad i za razmišljanje razvojno apsolutno bitno.
Imamo sistem e-inspektora gde smo umrežili 37 inspekcija koje sada rade harmonizovano i ne dolazi do preklapanja kojima su se trošili resursi, energija i sve to, a znamo koliko su uopšte resursi inspekcija kod nas slabi. Imamo jako dosta rezultata koje želimo predstaviti, ali ono što je možda jedan od najbitnijih, to je podizanje svesti. Dakle, ovo gde sada vi i ja sedimo, što gledamo, činjenica da je u prethodnom ciklusu bilo 117 miliona poslatih računa, govori o tome da je svest i građana i privrede daleko, daleko viša nego što je to bilo ranije. Radili ste i na edukaciji oko tu reč upotrebljavate, ali je činjenica da je ona negde u temelju svega što, o čemu ste govorili. Mi smo ovu emisiju počeli, da kažem, počeli prilogom o novom nacionalnom programu za suzbijanje sive ekonomije. Šta su prioriteti privrede i vašeg saveza za naredne 4 godine? Pa kada govorimo uopšte o tome šta predstavlja siva ekonomija, da malo plastičnije objasnimo i gledaocima, onima koje zanima ova tema, dakle, od zamišljenih 100 dinara koji su u sivoj zoni, čak 62 dinara dolaze od toga što su od neprijavljenih radnika, plaćanja na ruke i ostalo, dakle, sve ono sa čim se susrećemo, to jest videli smo i čuli za to, dok 38 dinara dolazi od neprijavljivanja prodaje, odnosno prihoda od prodaje proizvoda i usluga. Kada smo vršili analizu i istraživanja, svi privrednici su rekli da preterano poresko opterećenje zarada je najveći problem. Tako da je naš osnovni prioritet sada da se smanje poreski nameti na nova zapošljavanja, što smatramo jako, jako bitnim. Verujem da će se mnogi obradovati. Apsolutno. I privrednike, ali i zaposlene, to je sigurno. Druga stvar je da proširimo ovo o čemu sam malo pregovorio, to je elektronsko prijavi sezonskih radnika, da to sa poljoprivrede proširimo i na druge delatnosti, na turizam, na ugostiteljstvo, na građevinarstvo, da možemo i obuhvat tih ljudi da imamo, da oni imaju svoja prava i naravno. Bezkontaktna plaćanja su se pokazala i ranije su bila jako bitna, dakle da izbacimo gotovinu koliko god možemo, da bi taj novac bio vidljiv koji se uplati za određene usluge, a pogotovo tokom COVID-a se videlo koliko su svi ti bezkontaktni načini plaćanja bitni. I ono što je bitno, mi smo ustanovili da 50.000 privrednih društava u Srbiji, manjih većinom, nemaju nikakve mogućnosti tehničke za to i radit ćemo na tome. Ono što je jako bitno, od naredne godine počinje novi zakon o fiskalizaciji koji će imati veći obuhvat, digitalne procese i ostalo, i e-faktura. To su dva jako, jako bitna elementa. Kad god evo pričamo o digitalizaciji, uvek se podsjetimo činjenice da smo bili, da jesmo svedoci koliko je digitalizacija bitna. Evo, ova pandemija nam je to pokazala i uverila nas je u to. Ovdje ćemo staviti jednu mali zarez, tačku zarez, samo da vidimo da li je sve u redu sa potencijalnim dobitnicima i da li imamo dobitnike automobila. Da, naravno, sve u redu. Komisija pregleda svih 5 kovarata, kaže, sve su po pravilima kako je trebalo. I onda na početku da kažem odmah, prvi, imamo 3 dame i 2 gospodina. Čestitamo Tomić Ružici iz Podsrške 14, 15.000 Šabac za ovu prvu nagradu, to je Fiat 500L. Prva nagrada, sve je u redu. Mislim da je to još jednom. Tomić Ružica, Podsrška 14, Jevremovac, ako se ne varam, 15.000 Šabac i tako dalje. Još jedna dama. Čestitamo i Mariji Žegarac, Zmajovina 007, ovaj kod James Bond. 24.000 Subotica, bravo i za Mariju. Čestitamo na ovoj lepoj nagradi. Još jedan ovaj naš Fiat 500L, ovaj lepotan, ide u ruke jedne dame, a to je Svetlana Kecman, Bulevar Nikole Tesle, 18.000 Niš. U zdravlju da vozite ovog Fiata, zaista lepa nagrada i čestitamo i Svetlani. I na kraju 2 gospodina, ovo ne može, što bi se rekao, čitkije, ne znam sad da li sam pogodio sve padeže, ali nije bitno, izmislio sam novi, Dalibor Jovanović, Savska 32, Jakovo, 11.276, lepo otkucano, Dalibore, čestitam na nagradi, s moje strane, veliki pozdrav za ovu profesionalnost na koverti, moram priznati. I imamo još jednu nagradu, još jedan Fiat 500L, ide u ruke Ognjena Vranića, braće Karamarković, 36, 32.300, ne donji, već gornji Milanovac, evo, i Ognjenove koverte kojom čestitamo takođe. To su dobitnici, sve u redu, svi su ispunili sva pravila, lepo sve napisali, ispunili pravila sa računima unutra. Milici, izvoli. Čestitamo i mi.
Srećnim dobitnicima, je li tako, gospodine? Pa naravno. Svim dobitnicima, naravno. Tako je, tako je. Samo neka nastave naši gledalci da šalju račune. Evo, nagrade su tu. Samo za kraj, kratko ću vas zamoliti da prokomentarišemo ono što smo videli na početku u prilogu, a to je mesec parafiskala. To je kampanja koju su zajednički pokrenuli NALED i USAID. Šta su parafiskalni nameti i šta naši građani mogu da očekuju? Najkraće, parafiskali su skriveni porezi. I to je nešto gde se građani kao potrošači najviše susreću sa tim. Ukratko ću objasniti, dakle, prema našim analizama koje radimo već prethodnih nekoliko godina, pre svega veliki je broj taksi i naknada koje građani plaćaju, a da i sami nisu svesni šta je njihova svrha i upotrebna vrednost. Druga stvar, netransparentno je. I treća stvar, oni su skriveni u preko 500 zakona, odluka, podzakonskih akata i ostalo. Šta je naša namera i naš cilj ovog meseca parafiskala o kome pričamo? Da se napravi javni registar svih parafiskalnih nameta, dakle taksi i naknada, nema veze da li su one sa republičkog nivoa, lokalnog nivoa. I kada nešto nije jasno da možemo da dođemo do informacije. Apsolutno, i ne samo mi, nego i privrednici, novi investitori, da tačno znaju na transparentan način sa čim će se susreti. Opet, dakle, radite nešto što će biti na veliku korist svima. Sigurno. Hvala vam mnogo na tome, hvala vam mnogo i na učešću u naše večerašnje emisije. Sada je trenutak za izvlačenje najveće nagrade, odnosno za izvlačenje stana, ali pre toga predlažem da pogledamo kako je izgledala dodela stana prošlom nedeljnom dobitniku. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Pitamo se često šta je sreća. Pa, na primjer, ovako. 37 godina rada u istoj firmi, pa 35 godina skladnog braka, pa dvoje deca u tom braku, život u Zemunu, šetnja po svom Zemunu i onda ni manje ni više nego stan u Zemunskim Kapijama. Pa dobro, Goran, je li to sreća? Sreća je relativna stvar. Dobijanje dvojposobnog stana u novogradnji svakako jeste, ali moja lična sreća je supruga Smilja, sin Vladimir i ćerka Marija. A sve ovo ostalo je manje više. Bili ste glavni u skupljanju računa i u slanju koverata. Da. A u tom vašem skladnom braku, ko je zapravo glavni? Ja sam ministar financija rekao da sam ja ministar financija u porodici, ali zna se da smo oboje zajedno glavni. Zato ja predajem ključeve stana glavi porodice. Vratu. Vratu. Dobro, ponovno. Dobro, Smiljo, čerka je otišla za Ameriku, usavršavala se. Jeste. I ono što je mene impresioniralo, vratila se u Srbiju. Što je rekla kad se vratila? Čerka Marija je rekla, vraćam se u Srbiju i ostaću ovde, bavit ću se hotelijerstvom, jer želim da usrećim i sebe i druge ljude. A onda je emisija, odnosno nagradna igra Uzmi račun i pobedi, usrećila vas. Kome će stan, ko će u stanu živeti? Imali vas uopšte u tom stanu, su deca? Nas ne. Nas niko nije pomenuo u toj soluciji. Naravno, roditelji i treba da budu nesebični i da svojoj deci pomažu 200%. Ministar će na konferenciji da predloži, pa ćemo da glasamo. Ima amandmana ili ne? Ja ću predložiti na porodičnoj skupštini kako da se to na najbolji način iskoristi, a kako će biti usvojeno, to ćemo videti. Ja vam želim da starite zajedno, da tako budete mladi duhom i kada ostarite, da vam kuća bude puna dece i da u svemu ovom uživate. Hvala najljepše, hvala najljepše, i to je naša želja. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Večeras izvlačimo dvojposoban stan u Beogradu i to stan koji se nalazi u naselju Zemunske Kapije. Bojane, ti si zadužen za to. Kad sam rekao izaberi. Da ću plivati, nisam znao da je ovde tako vruće, ali evo. Da će biti bukvalno. Zamisli koji srećnik treba da budeš izvučen preko 4.200.000 koverata ima ovde. Sad, evo, ja sam baš izabrao ovu jednu. Dodelit ćeš nekom nagradu, ako sve budu u redu, pazi, promenit ćeš nekom život potpuno. Može pomoći. To je izvesno. I to nadam se na bolje. Kako je? Kako ne? Čim stigne dvojposoban stan, to je veoma na bolje. Ovog dvojposobnog stana u naselju Zemunske Kapije, kao što je Milica rekla, potencijalni dobitnik, dok komisija ne provjeri da li je sve u redu. Ja brzo nosim toga do komisije, nemamo mnogo vremena, a vi ostajete na podijumu.
tema za razgovor. Imamo mnogo tema za razgovor. Pa evo, da počeli smo razgovor, naravno, od Vojne akademije. Mislim da je to uloga na osnovu koje ćete mnogi prepoznavati. Prešli smo na ti jer se znamo 100 godina. Mislim da će to tako biti, ali je lepo. Zato što je to stvarno jedna serija koja je podigla svest o toj profesiji, o tome kuda mladi mogu da se usmere i kako da se školuju. Ja sam te gledala u pozorištu, to je bilo zaista izuzetno. Ali se sprema i nešto novo. Da, pa imao sam tu priliku da pre izvesnog vremena snimam jednu seriju koja će se emitovati na RTS-u, to je serija Branilac. Nešto sasvim drugačije, mini serija, 6 nekih priča o velikim uspesima advokature u našoj zemlji. To je kao dokumentaristički scenariju, ali serija sama po sebi... Uf, umorio sam se do kopanja. Polako, polako. Serija sama po sebi... verno prenešeni događaji koji su se desili kada su veliki advokati kao što su Filota Fila, Guberina uspeli da odbrane ili smanje kazne nekim ljudima koji su počinili neke zločine. Tako da to je prosto serija koja je onako dosta drugačija od svega što smo imali prilike da vidimo. Biće veoma, veoma. Da, i naravno ja opet nosim uniformu. Je li tako? I to vojno. To je usud, ne vredi. Da, ne vredi. To je nikad pekar, tako... nikad pekar i nikad lekar od mene. Polako, ima lekar. Vremena, ima vremena. Bit će tu raznih uloga. Možda će se dogoditi neka sportska uloga s obzirom na tvoje bavljanje sportom unazad godinama. Partizanovac, je li tako? Uvek. Pa to da ne pomašim. Mislim da to više nikom nije. Mislim, evo, ako da slučajno da pogrešim, izvinila bi se stylingom, ali to se nije dogodilo. Putovanja, znam da si strastveni ljubitelj putovanja, evo sad se otvaraju mogućnosti za to. Mnogo toga, jel? Jeste sad, pa sad čekamo da se sve to vrati u normalu. Verujem da se što više ljudi vakcinisalo da bismo mogli da putujemo. Da se živi normalno. Da živimo normalno. Ali pre toga da nekom dodelimo stan. Ispravno je. Ispravno. Urta, da, sreću da si doneo jednom našem igraču u ovoj nagradnoj igri. Za početak, pre nego što Boki proglasi dobitnik ovog stana, oni naši bubnjevi. Koliko je da bi stan u Zemskim kapijama? Ivan Todosić. Jovana Dučića, 13. Kuršumlija. A čestitamo, Ivane. Neka je sa srećom. Čestitamo, zaista. Ivan Todosić, Jovana Dučića, 13. 18.430. Kuršumlija. Kuršumlija, pardon, da ne bude Kuršum slučajno. A nije ni Teodosić, nego je Todosić. Todosić, tako je, i vezano je za Vojnu akademiju. Ali bez Kuršuma, samo Kuršumlija. Čestitamo. Ivane, na ovoj nagradi i od večera si verovatno u porodici Todosić, izvini, najomiljeniji glumac na svetu. Kako se osjećate, znaćemo u narednoj emisiji. Čestitamo još jednom. Večeras završavamo ovo naše izlačenje, ovu emisiju. Uvek se pozivam da i dalje sakupljate vaše račune, ali i slipove, i da šaljete na našu dobro poznatu adresu Uzmi račun i pobedi 2021 i šanse za dobitke, pa mislim, velike su, zar ne? Naredne subote poslednje ovo prolećno izvlačenje pre letnje pauze. Ne zaboravite, dodeljuje se 3 stana. Prema tome, šaljite račune. Sve informacije pronađite na sajtu uzmiračun.rs. Toliko za večeras. Bojene, hvala. Milice, hvala. Hvala još jednom. Vidimo se naredne subote. Prijetno.